Mi počinjemo da se sušimo i do pred sam uspon na vrh mi dolazimo skroz suvi. Znači, nevjerovatna priča. Od tog polaska gdje sam ja kažem teo da odustanem i da kažem svima kao ma ne interesuje više uopšte, do tog nekog zadovoljstva da smo sve to prošli, da je to sve iza nas i da ipak na drugi vrh penjemo sa prelepim vremenom iznad nas. Opet na vrhu, kao i sve vreme ovog tura, nije bilo kiše, otvorilo se nebo, lep pogled na Vlasinsko jezero. Najveća nagrada koju biciklista planiraju, čovjek koji se bavi outdoor sportovima može da dobije, to je sigurno kad izađeš na vrh da se vreme stabilizuje, da imaš fantastičan pogled. Koliko je život lep. Pogledaj ovo. Ta druga etapa je za mene stvarno bila od krucijalnog značaja i mislim da sam tu osjetio koliko je bitna upornost i mentalni sklop da ti želiš to da uradiš, da si fokusiran. Besna Kobila i Crnog, planina Dukat u istom danu, 4. i 5. vrh Srbije na tromeđi sa Bugarskom i Makedonijom. 52 km čistog off-roada, nismo imali, da kažem, santimetar asfalta. Iako je bilo naporno, zato što odmah pravo iz kreveta, faktički ti onako poluzagrejan ili nezagrejan, ideš samo isključivo uzbrdo 500 metara i treba da osvojiš 4. vrh Srbije. Ja sam se potrudio da tu stvarno ne forsiramo od prvog trenutka, nego da iskoristimo taj veliki uspon za zagrevanje. Znači, išli smo svi relativno sporo, vozili smo najmanje moguće prenose, jer ne možete sebi dozvoliti da na početku nezagrejani rizikujete i povrede, rizikujete veliki umor na početku etape. Taj dan sam se osjećao jako, vozio sam dosta dobro, dosta brzo. Svi smo bili zadovoljni, već smo počeli da se uigravamo, logistika je bila odlična. Sa 50 minuta od planinskog doma Besna Kobila smo izašli na taj vrh koji je 1923 metra visok. Vodili smo jedan drugoga i opet imali jedan emotivno pražnjenje jedno na vrhu. Jesmo brzo izašli, ali smo nekako stvarno, već smo se uvozali bili, čini mi se. Organizam se navikao već. Znači, mi već 2 dana po cijel dan verglamo po usponima, po odvratnom terenu, po užasnom vremenu i organizam se navikao, definitivno. Pogled govori sam za sebe, energija, ekipa, odatle kreće pravo zadovoljstvo, mali downhill i onda grebenom koji sve vreme vara između 1400 i 1500 metara nadmorske visine, idemo ka Crnom oko nekih 35 kilometara. Kada smo krenuli po barama koje su ostale posle tih kiša po šumama Crnoka i tih predela, ja sam dobio neku želju da vozim što više po tim barama upravo. Za mene je bilo to možda najnapornija etapa.
Znači, nismo nešto mnogo brzo vozili, ali je to dugo trajalo sve u svemu. Kroz blato, kroz gudure, nedođiju, divlji životinski svet, smenu oblaka, sunca, nemam reči. Stvarno prelepa priroda, krajevi u koje se retko zalazi, u koje svakako, verujem da ne bi nikad došao da nismo vozili ovo što smo vozili. Sve vreme nas je pratilo nekako kao najava loših vremena, oluja, kiša, munje su sevale na sve strane, ali nijednog trenutka nas nije kiša uhvatila. Ja sam tog dana shvatio koju smo premiju mi uboli. Da biciklima vozimo kroz te zaista prelepe nedirnute prirode Srbije u kojima ja, iako sam neko ko non stop visi i po planinama i po prirodi i trudi se da što manje vremena provodi u Beogradu, zaista nikad nisam bio. Život je lep. Bravo. Ovo je bilo naporno, a? Pare, posljednji metri se vozi, ajde. Četvrta etapa i Kopaonik je svima nama dobro poznata etapa. Pančićev vrh je treći najviši vrh Srbije, ne možemo da ga zaobiđemo, to je tako jednostavno. Geografski je bilo podešeno tako, ali nam je svima prijalo. Definitivno što ćemo malo voziti po asfaltu i definitivno nam je prijalo malo odmor i tog dana nismo ni jurili nešto ujutru mnogo rano da ustanemo. Svima dobro znani Kopaonik je u stvari najlakši uspon od svih 7 koje smo vozili. I to je bila etapa odmora, znači stvarno bez nekog velikog napora. Jer smo svi manje više znali šta nas čeka, asfalt, uspon, mislim tu nema mnogo filozofije, to se zna kako se vozi. Da znamo ima puno asfalta, nije nam bio toliko zanimljiv i nepoznat uopšte, ali smo koristili samo iz 2 razloga. Da vidimo kako nam se telo odmara usput, da može da se odmara, da imamo neki tempo koji nam je za odmor i relaksira nas da idemo polako, ili ćemo onda da probamo svoj maksimum, da damo sve od sebe, misleći da imamo energiju za dalje. Ja sam iskoristio tu etapu da treniram maksimalno koliko mogu. Ja sam izabrao pravu opciju za sebe, to je lagano, poslednji. Ja sam krenuo na začelju, krenuo sam da vozim prvo sa Markom i opet taj tempo koji meni nekako nije odgovarao, a onda smo jednostavno se u jednom trenutku Boža, Jačin i ja odvojili i krenuli da vozimo malo drugačije, da kažem malo oštrije. Pokušao sam da stignem Srđana, nisam uspeo, pobegao mi je i to dosta. Da kažem, isforsirali smo Kopaonik i popeli smo ga za sat vremena iz Brzeća, a ako izuzmemo nekih 20 minuta lagane vožnje, to je stvarno dobar onako rezultat bio. Život je lep. Lično, strašno volim brdo, volim asfalt, volim Kopaonik, volim izazove. To svi mi koji vozimo bicikle, jednostavno to nam je izazov, taj Kopaonik, otprilike malo štoperica, malo da vidimo gde smo i šta smo, jel?
5. etapa od manastira Pridvorice, malo iznad manastira Studenice, pa do Novog Pazara preko Jankovog kamena je najduža etapa, 96 km, blizu 50 km off-roada uzbrdo, kroz prelepe predele, reke, slapove. Po mojoj proceni to je najlepša etapa. Sve vreme se vozilo pored bukova, pored tih nekih rečica, u tom periodu dosta je vode bilo. Na početku 5. etape nam je svima izgledalo da ćemo nadrljati zbog kilometraže i zbog stvarno zahtevnog terena. Visinska razlika je bila velika, trebalo izaći na najviše ove golije Jankov kamen. Ja sam bio ubeđen da će to biti najteža etapa i moram priznati da sam bio vrlo skeptičan kako ćemo mi to sve odraditi. 10 km manastira Pridvorice počinje ozbiljan uspon. Međutim, taj uspon prvo vam pruža jedan fenomenalan pogled kad krenete se penjete, a onda ulazite u borovu šumu kao da ste ušli u tunel. Taj dan je priroda bila fascinantna i uticala na sve nas da mi to ne osjetimo. Ja to tako opisujem. Kroz šumu vozimo ozbiljan uspon iz razloga što se penješ pa silaziš, pa penješ pa silaziš. Potpuno zaboravljate da vozite, nego stalno gledate oko sebe i jednostavno dolazite u situaciju da ne razmišljate ni o naporu, ni o dužini, ni o kilometrima, ni o nekom prenosu tamo, nego jednostavno vidi ovo, pa slušaj ovo, pa tučice. Jednostavno tako nam je prošao taj prvi deo uspona. Tu smo nastavili dalje ka Jankovom kamenu po jednom jako lepom vremenu, jednim grebenom gde se pruža pogled fantastičan na Peštersku visoravan. Bože, ja smo tu čak na samom izlasku se uhvatili za ruke, onako prijateljski, drugarski, timski i zajedno se popeli bukvalno pored samog kamena koji obeležava vrh. Živjeti lepo. Ovo nam je 6. vrh na turu, ostaje još jedan. Ovo je inače planina Golija, vrh Jankov kamen, sutra planina Mokra Gora, vrh Pogled. To će biti kraj ove ture. Ja sam uživao taj dan i iako je bio najduži i jako zahtevan, nije mi teško pao, kao što verujem većini. Poslednja etapa od Novog Pazara do drugog vrha Srbije, Pogled na Mokroj Gori, to je na tromeđi Srbije, Kosmeta i Crne Gore. Prelep pogled, sam vrh se zove Pogled, nije slučajno, 2000 metara visinskog uspona od Novog Pazara imamo, a Pogled se nalazi na 2154 metra nadmorske visine, znači za 10 metara je niže od Midžura, najvišeg vrha Srbije. Život je lep. To je etapa koju sam vozio najsporije. A vozio sam je najsporije zato što mi je bilo žao što je kraj. Imali smo malo onako jedan
da kažem, jednu dozu i straha kako će to sve da izgleda i opet vreme, i opet grmljavina, i opet magla, maltene jesen. Etapa je teška kad se pogleda sve ukupno, jer podrazumijeva ponovo 2000 metara uspona, vožnja je, onda podrazumijeva 3 sata nošenja bicikla uz mokru goru, odnosno vrh Pogled, jer kroz taj kamenjar ne može drugačije da se dođe do vrha.